Ovo je dom Đuđe Stojković, najstarije Srpkinje u Trgovištu. Đuđa ima 111 godina. Ceo njen život bio ispunjen odricanjem, patnjom i siromaštvom. Život je moj težak. Ona je išla gola, išla je bosa. Đuđa je izrodila 11 dece. Znate li koliko Đuđa ukupno ima potomaka? Unuci ima negde oko 53 komada. 46 paraunuka. Kvadratura kruga, subota u 18.30 na prvom programu RTS-a.